Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu. U današnjoj emisiji govorit ćemo o kontroli rada ugostiteljskih objekata koju sprovede inspektori Odeljenja za urbanizam, stambeno-komunalne delatnosti, inspekcijske poslove Gradske uprave Pirot. U njihovoj nadležnosti su i druge kontrole, nadziranje, organizovanje i obavljanje javnog gradskog i prigradskog saobraćaja i sprovođenje procedura oko uređenja dečjih igrališta. O svemu tome za našu televiziju govorio je Bojan Pešić, načelnik ovog odeljenja. Čućete i koje obuke trenutno organizuje Job Info Centar, odnosno koji su pozivi aktuelni. U Srbiji se danas obeležava Dan ustanka u Drugom svetskom ratu, više od pola veka. Ovaj dan obeležavan je kao državni praznik, dan kada su Srbi ustali protiv okupacione Nemačke, a danas Dan ustanka uglavnom obeležavaju članovi SUBNOR-a, SPS-a, lokalnih i državne vlasti. Vidjet ćete kako je obeležen u Pirotu. O ovim i drugim temama u narednih 30 minuta, na početku Vesti dana. Nastavljaju se obuke na radnom mestu kroz projekat Znanjem do posla. Inspektori gradske uprave intenzivno kontrolišu rad ugostiteljskih objekata i letnjih bašti. Počinje žetva ratarskih kultura u pirotskom kraju. Oduvek ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam domove grade. A domaćini, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Uprkos suši, vetru, gromu, kiši, i tako smo svi na dobitku. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede. I današnju emisiju počinju podacima o epidemiološkom stanju. Dobro je to da je epidemiolozi u okrugu ocenjuju povoljno. Koronavirus potvrđen je kod još 5 osoba iz Dimitrovgrada, saopštene iz Zavoda za javno zdravlje. Na PCR testiranje danas je poslato 7 uzoraka u Nišku laboratoriju Vatreno oko. U Pirotskom zavodu urađeno je 27 antigenih testova i svi su negativni, navodi se u saopštenju, i dodaje da ova testiranja najčešće obavljaju oni koji putuju u inostranstvo. Prema podacima Zavoda, u opštoj bolnici Pirot nema pacijenata obolelih od COVID-a ili sumnjivih na koronavirus. Medicinski stručnjaci ističu da je povoljna epidemiološka situacija pogodna za vakcinaciju i da je potrebno da se što više građana vakciniše kako bi se sprečio još jedan epidemijski talas. Pirotski zavod ima dovoljno Pfizer i Sinopharm vakcina, piše u saopštenju. Do sada je na području okruga vakcinisano 33.137 osoba, a obe doze primilo je 32.170 građana. Koronavirus u Srbiji potvrđen je kod još 103 osobe, a dve osobe preminule su od posledice infekcije, objavilo je Ministarstvo zdravlja. Prema poslednjim podacima testirano je 8520 uzoraka. Na respiratorima je 10 pacijenata od 208 ukupno hospitalizovanih. Inspektori Odeljenja za urbanizam, stambeno-komunalne delatnosti i inspekcijske poslove poslednjih dana intenzivno kontrolišu rad ugostiteljskih objekata i njihove letnje bašte. O tome, o funkcionisanju javnog, gradskog i prigradskog saobraćaja, drugim kontrolama, uređenju dečjih igrališta, za našu televiziju govorio je Bojan Pešić, načelnik ovog odeljenja. Sa njim je razgovarao Borivoje Petrović. Nekoliko tema koje se nameću, letnja je sezona, pa ćemo svemu tome sa Bojanom Pešićem. Hvala što govorite za našu televiziju. Dobro jutro vama, dobro jutro svim gledalcima televizije Pirot. Da počnemo od radnog vremena lokala. Izašli smo iz one vanredne situacije, promenjene su tamo u junu te mere, ali kakvo je vreme lokala, kafića u ovom letnjem periodu? Pa gledajte, kao što ste rekli u najavi, znači sve one epidemijske mere su, da tako kažem, prošle, odnosno radno vreme ugostiteljskih objekata se normalizovalo. Ja ću da podsjetim da je radnim danima radno vreme ugostiteljskih objekata do 1 sat iza ponoći, da je subotom i nedeljom do 2 sata iza ponoći. Ono što bi trebalo da podsjetimo vlasnike ugostiteljskih objekata je da
poštuju propisano radno vreme. Svi smo svesni da dugo vremena nisu mogli najpre uopšte da rade, potom je bilo restriktivno radno vreme i znam da je sada, da tako kažem, sa ovim opuštenim merama njima omogućeno da normalno rade, normalno zarađuju, ali apelujem na njih da najpre poštuju propisano radno vreme. I drugo, ono što je bitnije u ovim letnjim mesecima, da se taj rad u letnjim baštama obavlja po takvim uslovima da iza ponoći nema muzike, nikakvog muzičkog programa, znači da li muzike uživo ili da to bude muzika na zvučnicima, znači da gledaju da nakon ponoći nemamo muziku u letnjim baštama. Naši inspektori obilaze teren, ali kažem, to su preventivni obilasci, kažem, ponavljam, svesni smo situacije i ovim putem, kažem, želim da apelujem na njih da poštuju i propisano radno vreme i ovaj režim muzičkog programa, da tako kažem, u letnjim baštama, obzirom da sada je toplo vreme i da svi gosti su uglavnom van kafića u letnjim baštama. I sami ste nagovestili, ili bilo pritužbi, tek je početak leta, da kažem, koji, 7. juli danas, ili bilo do sada pritužbi? Pa bilo je pritužbi, obično tu iz nekih stambenih objekata, iz centra grada, da, pogotovo vikendu, bude jača muzika iz pojedinih lokala, mi, kažem, ćemo u narednom periodu kontrolisati i za sada preventivno delovati da to bude u granicama propisanog i da objekti mogu da funkcionišu i da rade, ali i da ljudi imaju pravo na svoj mir. Znači, ima razumevanja, inspektori su na terenu i dobro je što je tako. Još jedna tema koja se nameće, bilo je mnogo poziva, dečije igrališta, oštećeni tobogani, igračke. Mi smo i, mislim, prošle nedelje sa gospodinom Tolićem na tu temu pričali, komunalac koji održava sve to. Međutim, komplikovana je procedura, nije jednostavno ni reagovati kada se nešto desi, javne nabavke, kako sve to ide i kako se s tim borite. Pa da, kao što ste rekli, znači, popravka, zamena polomljenih delova je u toku. Stvari u tome što imamo popriličan broj tih dečijih igrališta na kojima treba da se izvedu navedeni radovi. Sve to ide, procedura je takva, nažalost. Znači, mi neke stvari, odnosno komunalac može brzo da uradi neke stvari, mora da se sprovedu javne nabavke, da se ispoštuje zakonska procedura. Tako da molim naše sugrađane za razumevanje, ne radi se o tome da se neka igrališta pre, a neka kasnije održavaju, već da jednostavno moramo da ispoštujemo svu zakonsku proceduru i da završimo posao na vreme, ali kažem i da komunalac najpre, a potom i grad nemaju kasnije problema. Pretpostavljam da postoje neke prioriteti ovde od centra grada ka obodima ili kako se već to reaguje? Pa dobro, to sad već u suštini ljudi iz komunalca su izvršili obilazak i napravili, da tako kažem, plan gde je ono najkritičnije, gde ima najveći broj i popravki i zamena oštećenog mobilijara, tako da nije to striktno od centra prema periferiji, ali kažem, ja se nadam da ćemo u toku ove sezone dosta toga uraditi i popraviti ono što je i polomljeno i oštećeno. Koliko sam razumeo, komunalac je zadužen za te poslove. Tako, javno preduzeće komunalac. Što se tiče javnog prevoza i ovde u gradu, ali i selima, bilo je nekih pritužbi, posebno selima u Visoku, da neke linije nisu redovne, da li tu pratite situaciju? Gledajte kako, mi već puno 3 meseca imamo novi, tako kažem, sistem prevoza, nove prevoznike. Za sada nemamo većih problema i gradski i prigradski prevoz funkcionišu, linije se održavaju, a u suštini kada bude nekih problema, kao što ste vi rekli, mi uglavnom u dogovoru sa prevoznicima vršimo korekcije i gledamo da se planirane linije, odnosno linije koje su i zacrtane po redu vožnje, da se poštuju. Kako je organizovan prevoz, da podsjetimo na to? Znači, ja ću da podsjetim naše sugrađane da smo mi sklopili ugovor sa konzorcijom od 2 preduzeća koja su počev od 1. aprila preuzeli, to su preduzeća Autokodeks Beograd, Maksatur, Spirot, preuzeli komplet gradski i prigradski prevoz sa svim linijama. Znači, više nema paketa, sad je, da tako kažem, jedan konzorcijum koji je među sobom, naravno, podelio linije, ali oni su odgovorni i obavljaju gradski i prigradski prevoz na teritoriji grada.
kakvi su izveštaje, ste vi zadovoljni? Generalno da, jer kažem u poslednjih tri meseca bilo je pojedinačnih nekih problema, ali mnogo, mnogo manji u odnosu na rani period. I još dve teme koje su aktuelno, ljudi pripremaju ogrev za zimu, imate razumevanja, ali pretpostavljam da i tu inspektori rade svoj posao kada se zauzme ulica, trotoar, da slede one opomene da se odmah ljudi ne kažnjavaju. Pa kao što sam i rekao u delu radnog vremena, znači i u ovom delu sledjenja ogrevnog drveta, građanskog materijala, inspektori uvek imaju razumevanje, uvek postoji određeni rok od 7 do 10 dana da se to ukloni sa javne površine. Naravno, gde bude potrebe i gde to bude i duže i više od dozvoljenog, donose se rešenje u uklanjanju, ali ja se nadam da ćemo tu da sa tim rešenjima i da završimo ovaj dan, ne bi podnosili prekršajni prijedlog. I samo za kraj, ljudi ovaj period koriste da iznose otpad, kabasti otpad, šut, da li menjamo svest, kakve situacije kad su one divlje deponije u pitanju, tu je sad i ona akcija deponije da zaista dolaze u ulice, izlazu u susret građanima, da li se malo menja svest, da li je manje tih divljih deponija? Gledajte, mi upravo i ta akcija je jedan od pokušaja da se neke stvari pokrenu, znači da se ljudima omogući da taj otpad koji nije klasičan komunalni otpad, koji nije za kontejner, da se ukloni i da to njih ne košta. Znači tu ima pomaka i ja se nadam da će ova akcija tek da traje, a opet imamo pojedinačnih slučajeva, pogotovo tog kabastog otpada u smislu građevinskog otpada da se javlja i opet tu apelujemo da se pošto je naša odluka da se koristi deponije građevinskog otpada, ona je van grada, ja razumijem ljude da to nije baš blizu, ali stvarno moraju da shvate da ni starim ciglama, starom građevinskom materijalu nije mesto ni pored kontejnera, ni pored puta. Predsednik izvršnog odbora SNS-a Darko Glišić i potpredsednik glavnog odbora SNS-a Aleksandar Šapić posetili su danas Pirot. U sali Doma kulture održana je tribina koje su prisustvovali predstavnici lokalnih samouprava okruga i članovi stranke. Predsednik izvršnog odbora SNS-a Darko Glišić i potpredsednik glavnog odbora stranke Aleksandar Šapić govorili su o radu i dosadašnjim rezultatima Srpske napredne stranke kao i daljim aktivnostima na tribini u Pirotu. Prisustvovali su članovi stranke i predstavnici lokalnih samouprava okruga. Šapić je rekao da je zadovoljan ostvarenim napretkom u razvoju Pirota i okruga, istakavši da je Pirotski okrug poslednjih godina dobijao značajnu pomoć države, da je ulagano u otvaranje novih radnih mesta i uređenje infrastrukture, ali da to nije dovoljno. Pirot je grad koji je već decenijem unazad ide uvek napred, uvek otvara neke nove, postavlja sebi neke nove zadatke, nove ciljeve, ostvaruje i podiže životni standard i gura čitav ovaj deo Srbije napred. Ono što je, ja zaista to verujem, što jeste Beograd za čitavu Srbiju, to jeste Pirot za ovaj deo zemlje i treba da pomognemo ovaj ovde okrug. I eto, ja koliko bude mogo da dam svoj doprinos, ću učiniti sve da se još više razvije i da ljudi nađu svoju budućnost ovde. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić kaže da ga raduje to što se prepoznaje napredak Pirota i što se ostvaruju postavljeni ciljevi. Da grad pruži dobre uslove za život, da ljudi ne odlaze iz ovog dela zemlje i da im druga mesta u Srbiji budu dostupnije izgradnjom autoputa i železnice. Šapić kaže da zbog toga Srpska napredna stranka u Pirotu i ovaj grad treba da budu primer drugima. Ovaj skup bio je prilika i da se razmotri šta je do sad urađeno i šta ih očekuje, kaže Vasić. Ja, Aleksandra, smo imali neki približno možda sličan ili isti politički put, bili smo van sistema, u sistemu, van sistema, u sistemu, sad smo konačno zajedno u jednoj velikoj stranci koja zaista ima odgovornost za svaki deo Srbije i ja koliko mogu pomoći u toj stranci, stranka pomaže ovom delu Srbije, to će isto uraditi i Šapić na nivou i Beograda i Srbije. Ja očekujem sledeće godine, pored predsedničkih koji su sigurni, verovatno i parlamentarne izbore, i to jeste jedna tema razgovora bila, kako da se pripremimo što je moguće bolje da bi odgovorno izašli na te izbore, da bi izašli pred građane sa rezultatima koje smo imali i sa idejama koje ćemo imati. Šapić je na konferenciji za novinare istakao da se Srbija opredelila za razvoj infrastrukture, jer je to garancija za razvoj ekonomije.
U sklopu projekta Znanjem do posla, tokom minule 4 godine organizovane su obuke na radnom mestu za različita zanimanja. Obuke se nastavljaju ne samo u Pirotu, već i na teritoriji Niša. Obukom na radnom mestu do znanja, znanjem do posla. Dobra praksa u Job Info centru se nastavlja. Za mlade nezaposlene u toku su 2 javna poziva u Pirotu. Sa firmom Napredak imamo dakle obuku za pomoćne građevinske radnike. To su radnici koji će raditi unutrašnje fasade, pregradne zidove, spuštanje plafona, krečenje, farbanje i tako dalje. Obuka će trajati 3 meseca i naravno svi praktikanti će biti za to vreme određenu svotu novca i plaćeni, a najbolji na kraju dobit će mogućnost da ostanu da rade i potpišu ugovor o radu. Sa drugom kompanijom Hipoposlovi DOO imamo obuku dakle za prodavce brze hrane i gotovih jela, podrazumeva da se radi na kasi, da se kucaju računi, da se koristi POS terminal, da se uglavnom radi sa klijentima i sa pravljenje brze hrane. Višemesečna teorijska i praktična obuka uz novčanu nadoknadu za prodavce brze hrane predviđena je za 2, za pomoćne građevinske radnike za 3 polaznika. Posle obuke imaće i mogućnost zaposlenja, prijavljivanje nezaposlenih od 18 do 30 godina starosti ili do 35 godina za ranjive grupe stanovništva je do 15. jula putem maila jobinfocentarpirot@gmail.com i u prostorijama centra u Bogojavljenskoj ulici. Osim Pirota, obuke na radnom mestu nedavno se organizuju i u Nišu i Gadžinom Hanu. 3 zanimanja su u pitanju, to je pomoćnik CNC operatera, zavarivači i mladi koji će se obučavati u industriji optičkih vlakana. Tu nam treba otprilike 15-ak praktikanata, tako da smo još uvek u potrazi za njima. Nedavno su u Pirotu uručeni sertifikati polaznicima obuka za magacionere u kompaniji Marmil i za lične pratioce deteta koja je realizovana u saradnji sa Udruženjem za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama. Tokom prethodne 4 godine kroz projekat Znanjem do posla realizovane su obuke na radnom mestu za više od 15 zanimanja, a 65% mladih je ostalo da radi u tim kompanijama. U nastavku o poljoprivredi. Počinje žetva ratarskih kultura u pirotskom kraju, vremenski uslovi pogoduju za obavljanje ovog posla. Na nekim parcelama je već počela žetva ozimog ječma, a za nekoliko dana očekuje se i početak žetve pšenice u okrugu. Ječem sa drugim ozimim strninama kao što je tritikale, uzimamo negdje sigurno oko 1500 hektara na području pirotskog okruga. Kada se očekuje da počne žetva pšenice? U nastavku sada kada krenu ječmu i posle 10. 12. krenut će prvo na onim ekspozicijama i onim terenima gdje je normalno pšenica brže stasava, to je između od nove bolnice tamo prema Suludolu i negdje u Pirotskom okrugu, kažem je, za žetvu oko 10.000 hektara. Dodaje, ovo je bila dobra godina za ratarske kulture. Očekuje se dobar prinos pšenice. Mislim da ova godina spada u bolje godine jer imamo dovoljno padavina što se tiče u ovom periodu, pa i previše. Samo je problem bilo gdje je ležala voda. Nije bilo preterano pojave bolesti i štetočina, bolesti lista pre svega mislim. Sve je bilo negdje u granicima nekog proseka, tako da očekujemo i ove godine sasvim solidan prinos pšenice, da se kreće oko 4 tone, nešto preko 4 tone po hektaru. To je bio neki prosječan prinos, kažem, u okrugu. I kvalitet pšenice bi trebalo da po ovakvom vremenu bude sasvim dobar. Posle žetve važno je pravilno skladištenje zrna. Ne palite strnjiku, apeluje Vidanović na poljoprivrednike. Osim što to može biti uzrok požara, dodaje Vidanović, organske materije na parceli posle žetve su početni kapital za narednu godinu. U Srbiji se danas obeležava Dan ustanka u Drugom svjetskom ratu. Ovaj dan obeležili su i članovi Gradskog odbora Subnora u saradnji sa Gradskom upravom. Položili su sveće i vence na spomen obeležje Padež kraj Petrovca. U jubilarnoj godini, tačno 8 decenija od početka antifašističke borbe u Drugom svjetskom ratu u nekadašnjoj Jugoslaviji, kod spomenika na brdu Padež, Gradski odbor Subnora obeležio je danas 7. juli, Dan ustanka u Srbiji. Minutom ćutanja odata je počast svim palim borcima iz naše kraja, a potom su venci i cveće kod spomenika položile delegacije Gradskog odbora Subnora i lokalne samouprave Pirot.
Predsednik gradskog odbora Peco Todorovski podsjetio je na te slavne dane i ukazao na značaj ovog mesta. Jer se ovde, ovo mesto, odnosno Brdo Padeć, je bilo kao baza za okupljanje skojevaca, komunista, gde su održavani, znači, skupovi razni, donošene odluke za podizanje ustanka u Pirotskom kraju, za formiranje određenih partizanskih jedinica, četa, odreda i tako dalje. I kao baza, znači, ostalo je kao slobodna teritorija do kraja rata, nije bila otkrivena od neprijatelja, bez obzira što su znali meštani Petrovca i ostali meštani, znači, to je bilo u tajnosti. Tu su se, znači, okupljali partizani koji su išli dalje u određene jedinice. Kako je istakla predsednica Skupštine grada Pirota Milena Dimitrijević, prvi put je na ovom mestu i za nju je ovo bio svojevrsni čas istorije. Hrabri ljudi iz naše prošlosti i njihovu žrtvu ne smemo da zaboravimo. Uspomenu na slavne dane treba čuvati. Ja sam dete socijalističke Jugoslavije, tako da to ne smemo da zaboravimo, sve ove žrtve, i treba održavati ove spomenike. Evo, recimo, put do padeža ovog brda je u jako lošem stanju. Mislim da i tu negde lokalna samouprava, da bi zaštitila ove spomenike, da bi mi odavde sa ovih prostora znali za ovo mesto. Ja sam žena u godinama i prvi put dolazim ovde i prvi put vidim ovaj spomenik, što smatram da nije u redu. Tako da treba i mlađe ljude i mlađe generacije, mi nemamo čega da se stidimo, naša prošlost je takva kakva jeste, svi ovi ljudi koji su otišli odavde nisu se vratili, izginuli su u herojskoj borbi, mi smo dužni da čuvamo sećanje na njih. Posle spomenika na brdu Padež, delegacije gradskog odbora Subnora i lokalne samuprave položili su cveće i na spomen ploči koja se nalazi u selu Petrovac. Podsećamo, više od 16.000 stanovnika našeg kraja učestvovalo je u Narodno-oslobodiločkom ratu. Više od 4.000 je bilo ranjeno, a oko 2.000 je dalo svoje živote za slobodu. Inače, centralna manifestacija obeležavanja 7. jula, Dana ustanka u Srbiji, održana je danas u Beloj crkvi. Sve manifestacije u ovoj jubilarnoj godini održavaju se pod sloganom "Da rata više ne bude". Dan ustanka obeležen je i na Vrelu kod Doma boraca. Delegacije grada Pirota i gradskog odbora SPS obeležile su 7. jul polaganjem venaca na Vrelu. Na istom mestu poštu stradalim borcima odali su i članovi gradskog i okružnog odbora Subnora i Srpske desnice. Sledi priča o ljudima u stanju socijalne potrebe, našim sugrađanima koji ne uspevaju da reše probleme koji ih muče. Neki od njih su potpuno nevidljivi za sistem, neki su nailazili na zatvorena vrata institucija, neki su odustali od dalje borbe. Reportaža koja sledi nastala je kroz projekat Otvorena vrata, koji realizuje Udruženje žena LAV, a pod pokroviteljstvom Nacionalne koalicije za decentralizaciju. Svaki peti stanovnik Pirota obuhvaćen je nekim vidom socijalne zaštite ili podrške. Među njima su korisnici socijalne pomoći, narodne kuhinje, osobe sa invaliditetom, žrtve porodičnog nasilja, stara lica, penzioneri sa najnižim primanjima i još brojne kategorije koje sistem prepoznaje. Međutim, pojedini naši sugrađani koji žive na samoj margini društva potpuno su nevidljivi, ne pripadaju niti jednoj kategoriji, žive bez podrške sistema, bez krova nad glavom, bez ličnih dokumenata. Nisam ništa dobila te kao što je trebalo 10 evra, ovo je sad što isto davaju i to nisam dobila, pošto mi je lična karta te zastarela. Nemam novaca ni da je zvadim novu i tako. A kažite mi još, imate problem sa strujom, pa ste vi sad na kraju, zato što su hteli da vam iseku struju, vi sad morate u zatvor, to mi ispričajte. Su dolazili, oni su rekli te oće u danje seću, ja sam iznela ovu staru ličnu kartu, potpiši ovde. I oni su me kao, mislim ja to da su me prevarili, a sad treba da idem, pošto nemam novac, da idem u zatvor. A koliko ste trebali da platite? Koju kaznu?
E pa 5.000 i 1.000 dinara, to je pa da prvo da dolaze neke stvari da popisam. Nisu dolazili, e sad za 5.000 da idem 5 dana u zatvor. Glad, bolest, razočarenje i nepoverenje njihova su svakodnevica koja se teško može promeniti bez sistemskog rešenja. U ovakvim situacijama i slučajima vrlo je teško pomoći takvim ljudima zato što oni prosto ne postoje u sistemu. Oni jednostavno nemaju lična dokumenta ili kad dođe vreme da ih obnove nemaju dovoljno para pa onda ih izgube. Bez ičije pomoći zaboravljeni, napušteni, tako da je žalosno je da u ovom trenutku i u ovom sistemu i u zemlji koja je demokratska, slobodna i koja može i treba da pomogne tim i takvim ljudima, ne pronađe takve ljude i ne pomogne im u određenom trenutku. Nadam se da bi ova vaša akcija mogla nešto da učini po tom pitanju, da ljudi spoznaju i vide da ima puno takvih ljudi kojima se pomaže. Znači, oni su, rekoh, prosto zaboravljeni, izgubljeni, jer oni ne mogu da učestvuju u raznim konkursima, na razna mesta, njih ograničava imovina koju imaju, a nemaju snage da rade, nemaju, Zoran je prilično slabačak, majka njegova je nesposobna za rad, njihovu imovinu druge ljudi obrađuju, ali za to dobiju minimalnu naknadu. Zbog te zemlje koju imaju, oni nemaju socijalnu pomoć. Ona nema penziju, on ne radi. Znači, situacija je potpuno nezavidna. I zaista bi bilo jako dobro kad bi se tim i takvim nevidljivim ljudima, jer oni su bukvalno nevidljivi, oni ne postoje tamo na papiru, njih nema, kad bi njima moglo da se pomogne na neki način, i da im se omogući onaj najminimalniji uslov ili najminimalniji uslovi za život i rad. Jer žalosno je da neko danas u ovom trenutku živi na ovakav način nedostojan čoveka. I Dušica Vlatković već mesecima živi na klupi u centru grada. Živjela sam 7 godine u Češanju, u Gastonjerovcu. A čiji je to garsonjer? Privatno ste plaćali? Privatno, da. 80 evra. I onda onu zimu, i onda poremećine. Trebali su da se očekuju malo do... Mart bar krajem. On mnogo, februar naš kakav je bio jak, tu sam ja noge mi natekla. Bez krova nad glavom i bez rešenja po izlasku iz hraniteljske porodice bila je i 24-godišnja Ivana Krstić. Briga o ovoj kategoriji naših mladih sugrađana prestaje po završetku njihovog školovanja i po izlasku iz hraniteljskih porodica. Ulica je jedino rešenje koje im sistem nudi. Nažalost, u nam slučaju nisam naišla na otvorena vrata. U hraniteljskoj porodici sam bila preko 10 godina i iskreno da vam kažem, nadala sam se na neku podršku sistema i centra za socijalni rad, ali nažalost nisam naišla na to i morala sam sama da se snađem. Pa dokle god sam bila student, imala sam pravo da budem u hraniteljskoj porodici. Tu sam zato i prolongirala 2-3 meseca više da bih mogla, pošto nisam znala gde ću i šta ću. Dokle god sam bila u hraniteljskoj porodici, znači to je sve bilo dok sam bila student. Nadala sam se iskreno da će nešto da mi pomognu, da kad završim što se to više približavalo, da će nešto da pomognu ne samo meni nego i drugoj deci, da imam opet neku podršku sa njihove strane i sigurnost. Ja stvarno kad sam saznala da neću dobiti nikakvu podršku i sigurnost sa njihove strane, baš mi je bilo nezgodno, nisam znala šta da radim, jer djeca kao ja nemaju podršku ni sa čije strane, a nismo dobili ni od Centra za socijalni rad i države. Rekla se da to nije u zakonu napisano, sprovedeno, da se takvoj djeci pruži pomoć i podrška. Mislim da bi trebali Centar za socijalni rad im pruži podršku ili pri zaposlenju ili da im pomognu za stan, jer to su djeca uglavnom bez roditelja, bez roditeljskog staranja. Mislim da bi s te strane djeci mnogo značilo, ali ja polazim isto i od sebe. Tako da
to. Jedino oni mogu da znam da dobiju neku pomoć u početku za stan dok se kao ne snađu. A to nisam nije iskoristila jer znači situaciju. Ljudi koji su nevidljivi za sistem suočeni su sa brojnim problemima. U pokušaju da ih reše, uglavnom nailaze na zatvorena vrata. Oni ne vide izlaz iz začaranog kruga, povlače se i uglavnom odustaju od dalje borbe. Neko ne može da odradi svoj posao iz razloga što je vezan određenim zakonima ili procedurama koje onemogućavaju rešavanje datog problema. Nažalost, mi bi želeli da takvih situacija bude što manje, iz razloga što smo svi tu da pomognemo našim sugrađanima, u osnovnom to nam je i misija, a to nam je i obaveza i radni zadatak, i ne bi želeli da naši sugrađani budu nezadovoljni, odnosno budu od jedne do druge institucije, kako oni znaju to da kažu, obijaju pragove, a rješenje ili dođe ili ne dođe. Onda obično nastrada taj koji želi nešto da ostvari, često to budu centri za socijalni rad, koji žele da pomognu, odnosno da pruže određenu uslugu, ali budu onemogućeni zato što ta usluga nije prepoznata od strane drugih sistema. Prvi korak ka poboljšanju položaja najranjivijih kategorija u zajednici je prepoznavanje kroz strateška dokumenta i kreiranje socijalnih politika u cilju rešavanja određenih problema. Savez za bezbednost saobraćaja grada Pirota realizuje sutra preventivno-promotivne aktivnosti s ciljem unapređenja bezbednosti pešaka i biciklista. Aktivnosti organizuju u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Planirano je da se prvi deo kampanje, usmeren ka pešacima, sprovodi na Trgu pirotskih oslobodilaca i Trgu pirotskih ratnika od 8:30. Učenici tehničke škole anketiraće pešake i deliće promotivni materijal. Drugi deo kampanje počinje u 9 sati na raskrsnici Takovske i ulice Nikole Pašića, gde će saobraćajna policija kontrolisati poštovanje saobraćajnih pravila, a predviđena je i podela promotivnog materijala. U nastavku o fudbalu. Fudbalski savez grada Pirota organizuje tradicionalni 64. po redu Kup grada Pirota koji se igra pod pokroviteljstvom Skupštine grada, a povodom slave grada. U takmičenju za Kup grada učestvovaće svi registrovani fudbalski klubovi sa područja grada, članovi okružne ili gradske fudbalske lige Pirot. Finalna utakmica igra se na gradskom stadionu na dan slave grada 28. avgusta. Prijava fudbalskih klubova je u prostorima Fudbalskog saveza grada do 1. avgusta. Pehar pobednika Kupa brani fudbalski klub Senjak Pirot. Izvlačenje parova prvog kola je 2. avgusta. Fudbalski klub Radnički pripreme za novu sezonu počinje sutra. Novi stari trener Marko Vidojević prozivku igrača zakazao je za 18 sati. Memorijalni turnir u malom fudbalu kapetan Vladan Jovanović i ove godine organizuju mesna zajednica Prčevac i fudbalski klub Spartak. Utakmice će se igrati na pitch terenu u naselju Prčevac. Nagradni fond je 100.000 dinara. Predviđeno je takmičenje u tri kategorije: seniori, juniori do 16 godina i mlađi juniori do 12 godina. Turnir počinje 9. jula. Pokrovitelji su grad Pirot, sportski centar i javno preduzeće Komunalac. Ovim završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala vam što ste nas i danas pratili. Prijetan dan.